Dobar dan i veliki pozdrav svim gledaocima i slušaocima Balkanske oštrice. Naš današnji gost je gospodin dr. Miroslav Parović iz Narodnog slobodarskog pokreta. Dobar dan i dobrodošli. Pozdrav i bolje te našao i pozdrav za sve pratioce kanala Balkanska oštrica. Hvala vam. Kako komentarišete prijem Južne Srpske pokrajine u Savet Evrope, celu priču oko toga i šta zapravo krije iza svega? Pa cijela ta priča je produkt dogovora koje je Aleksandar Vučić već od kad je došao na vlast pravi sa političkim zapadom, koji podrazumeva, mislim na taj dogovor, da se u jednim etapama, kako se narod ovde ne bi pobunio, izvrši ta konačna i potpuna predaja naše Južne Srpske pokrajine, iz razloga što je tom istom političkom zapadu završetak tog procesa bitan, jer je Kosovo kao presedan na globalnom planu označavao uvođenje jedne nove etape u svetsku politiku, a to je da nijedna država više nije da joj se garantuje suverenitet. Jer, mislim da sam ja to kod tebe već jednom pričao, ali ponovit ću, kada se raspadao istočni blok, donešeno je pravilo da se zemlje raspadaju po granicama unutrašnjih republika. Pa se onda Čehoslovačka raspala na Češku i Slovačku. Sa druge strane, Sovjetski savez se raspao na države po republičkim granicama. Jugoslavija se takođe raspadala po unutrašnjim republičkim granicama. To je bila ona Badinterova komisija koja je rekla da postoji pravo, ali samo pravo na ocepljenje republika. E sada, Kosovo i Metohija nisu bili republika unutar Jugoslavije, nego su bili autonomna oblast unutar Srbije. Kada je Srbija bombardovana, kada je izvršena ta agresija i kada je posle toga izvršena secesija, to je bila poruka da se napušta princip koji je bio definisan nakon pada Berlinskog zida, o tome da, ponavljam, države se raspadaju po republičkim unutrašnjim granicama, nego je sada uspostavljen princip da može i unutar države neka oblast po nekom kriterijumu, da li da ima autonomiju, da li da ima neko većinsko stanovništvo koje nije onog kao što je većinsko stanovništvo u državi i tako dalje, da onda i ono može da se ocepi. I to je bila tada poruka upućena pre svega ka Ruskoj federaciji. Jer ideja bila da se Ruska federacija po onda unutrašnjim njihovim granicama, autonomnih oblasti i tako dalje, raspadne na više delova. I zato je to bio presedan koji je drastično promenio politiku već tada u tom trenutku. Na tom fonu vam dolazi na vlast Putin u Rusiji. Evo i do dan danas to traje. Na tom fonu vam je i Kina, imajući u vidu da je u napadu na Jugoslaviju tadašnju bombardovana suverena teritorija Kine, a to je kineska ambasada. I zato je Xi Jinping na 25 godina od napada, odnosno bombardovanja kineske ambasade, došao u posetu, ne Vučiću, nego u posetu simbolu, a to je simbol naše zajedničke borbe, naše žrtve kao naroda. I on je došao da pošalje poruku Americi. Znamo da pre 25 godina nije bilo slučajno bombardovanje naše ambasade. Znamo da nam diplomate niste ubili slučajno, nego sa namerom. I sada vam šaljemo poruku da svet više nije kao onaj pre 25 godina. Zato je bio u Beogradu Xi Jinping. Zato je bio u Parizu. Francuska je prva država koja je priznala Narodnu republiku Kinu. Ranije je svet priznavao Tajvan kao Kinu. A Narodna republika Kina nije bila priznata. U Ujedinjenim nacijama je bio Tajvan. On je bio predstavnik. I onda je Zapad počeo, nakon onih dogovora Kissingera sa kineskim rukovodstvom, ali Francuska je bila među prvima, ako ne i prva država koja je uspostavila diplomatski odnos. Francuska danas teži jednoj ideji strateške autonomije u odnosu na Ameriku. Dakle, to je ta ideja Francuza koja kaže Evropa treba da ima stratešku autonomiju u odnosu na Ameriku. To je nešto što je Xi Jinping svojim dolaskom u Pariz podržao i konačno Xi Jinping je otišao i u Mađarsku,
da bi podržao tu ideju da unutar Evrope postoji jedna takva pozicija srednjoevropske neutralnosti. Jer se pravi pokušaj pravljenja jedne grupe država u srednjoj Evropi koje će biti neutralne u odnosu i na Rusiju i na ostatak Evrope. Radi putnih koridora, radi energetskih koridora, sada vam ne nabrajam dalje. I zato, šta sada imamo? Imamo odgovore Zapada. Jedan, uvođenje enormnih taksi na kineske proizvode u Americi. Joe Biden je doneo kao predsjednik Amerike odluku da 100% oporezuje uvoz kineskih električnih automobila, da 25% oporezuje aluminijum i čelik, da 50% oporezuje poluprovodnike i da, čini mi se, 50% oporezuje solarne panele. Evo imate, u trenutku dok ovo snimamo, da je jedan od lidera tih srednjoevropskih država koje trebaju da budu neutralna zona unutar Evropi u planu o strateškoj autonomiji i Evrope, Robert Fico, premijer Slovačke, je upucan u atentatu, dakle u jednoj evropskoj državi, u Evropskoj uniji, što on govori da politika počinje da menja svoje obrise, da argumenti koji počinju da se koriste u politici više nisu samo razgovori, nego i atentati da su se vratili na političke visoko rangirane ličnosti. Počeli smo od Kosova, pa Kosovo je bilo pokretač toga. I ja ovo ne govorim kao neku mitomaniju nas Srba i povezanost zavetnu sa Kosovom, nego kao realno stanje šta se desilo nakon toga što je neko krenuo da ruši određena pravila koja su dogovorena i uspostavljena nakon pada Berlinskog zida. I zato to pitanje neće biti rešeno tako čak ni kako Vučić pregovara sa Zapadom, jer ipak pitanje Kosova prevazilazi nadležnost nekog Vučića. Prevazilazi čak i nadležnost nas kao države. Ono je postalo pitanje velikih sila i ono neće biti rešeno mimo konteksta rešavanja budućnosti funkcionisanja sveta. I zato imate i otezanja sa prijemom u Savet Evrope, iako je Vučić dogovorio i prihvatio da Kosovo uđe u Savet Evrope. To što on glumata, to je drugo, to je za domaću upotrebu. On je prošle godine prihvatio da Kosovo može da uđe u Savet Evrope. Međutim, vi sada imate da je pitanje da li više Francuska prihvata i Nemačka prihvata ono što su do juče se zalagali. Ili sad i Francuska i Nemačka shvataju da ako budu i dalje insistirali na tom presedanu kosovskom, da to sad može da bude batina koja bije i njih. Tako da, ispostavlja se da je Kosovo jedna tema koja srećom nije završena, jer da je završena pitanje da li bi mi kao narod više i postojali. Ne u fizičkom smislu, nego u kulturološkom, civilizacijskom i svakom drugom. I napravljena je mogućnost da i kada Vučića, a to moramo da uradimo što pre, i to ću više puta ponavljati i svugde gde gostujem ponavljam, što pre ga moramo svrgnuti i staviti u neku zatvorenu instituciju. On ne zaslužuje da bude na slobodi. Njegov režim mora da bude demontiran, dakle, to je kriminalan režim. Dakle, koji ne može kao takav i ne sme da funkcioniše, koji je ucenjiv, koji je spreman da proda i poslednjeg Srbina i poslednji srpski interes samo da bi se očuvao na slobodi. Dakle, kada sklonimo taj režim, ostaće, dakle, i dalje mogućnost da se na neki način borimo za Kosovo. Jer je to bitna komponenta našeg identiteta i shodno tome mora da bude i bitna komponenta i naše politike, našeg ustremljenja, naše težnje. Znate, kao što je Jevrejima bitna komponenta opstanka više milenijuma bila priča o Jerusalimu i u povratku u Jerusalim. I danas oni nisu u potpunosti u Jerusalimu, ali tako? Ali i dalje pričaju, to im je i dalje smisao postojanja. Povlačim tu paralelu da je potrebno imati svrhu. Jer danas je za pojedinca, a pogotovo za nacije, svrha postojanja postala sporna. Šta je naša svrha? Tvoja, moja, nas kao ljudi. Ko smo mi danas? Zašto se borimo? Zašto se zalažemo? Šta da imamo
ja sad imam automobil star 12 godina, pa sad bih volao da imam auto star 3 godine ili idealno nov. Je li to svrha postojanja? Pa nije. Je li to suština življenja? Nije. Ali se na to svelo da sad više ljudi pričaju o tome nego o bilo čemu drugome. Znači, mi moramo napraviti, ponovo izgenerisati, ponovo definisati, kulturno uobličiti i tako dalje, u novim okolnostima. Dakle, u eri digitalizacije u 21. veku, mi moramo to Kosovo i taj naš mitski zavet da na jedan pristojan i normalan način uklopimo ponovo u društvo, uklopimo ponovo u obrazovanje, u kulturu, dakle, ne na primitivan način, ne da mi Breskvica bude neko ko mi se bavi Kosovom. Ne. Mislim, može ona da se bavi. Ne zabranjujem nikome, ali mora da ima jednu komponentu koja je lepa, koja je trajna, koja traje dugo i koja će ostati iz ovog vremena za neko buduće vreme. E isto tako mora se uklopiti u politiku, ali ne u politiku tako da optereti da mi ne možemo da funkcionišemo uopšte kao društvo. Jer znate, neko je ovde hteo u politiku da ukomponuje Kosovski zavet, pa se ispostavilo da je prevarant, ta Milica koja onda postane poslanik, pa ministar sad i tako dalje. Dakle, ne to. Jer po toj njihovoj logici oni su pričali da su spremni da umru, poput Lazara, poput Miloša Obilića i ostalo, a ispostavilo se da su i ona i Vučić i svi ti koji su se na taj način pozivali na Kosovo, bili spremni samo da uzmu stan u bombardovanju ili ministarsku fotelju ili nešto tako. Dakle, ne taj koncept. I nama ne treba koncept da mi svi umremo da bi dokazali da smo potomci kneza Lazara i Miloša Obilića. Ne, naprotiv. Mi svi treba da živimo tako da pokažemo da smo dostojni njih. I da pred time odemo pred Miloša i Lazara kada jednom to vreme dođe. A to je pitanje, znači se mi moramo boriti za život. I da moramo živeti i da moramo kombinovati tu kosovsku zavetnu i mitsku priču u savremene tokove. E sad nam se to otvorilo da može. Mislim, to je suština onoga što sam u ovom dugačkom izlaganju hteo da kažem. Sada može. Jer nije gotovo, to je jako bitno, i vidi se da ti simboli, a videlo se sada s posetom Xi Jinpinga, da su oni značajni. I da nije u Brazilu kada smo mi sebi govorili, kada smo patnje doživljavali. Pazite, bombardovanje Srbije tamo je vratilo nas 30-40 godina unazad. Mi smo civilizacijski nazadovali zbog toga. Naša privreda je razorena time. Zadat je konačni udarac privredi bombardovanja. Vraćeni smo unazad, oboleli smo, posvađali smo se sa onim delom sveta s kojim smo nekad bili u nekim bliskim odnosima i tako dalje. Dosta stvari se te 99. godine. Mi smo krvlju i žrtvom platili taj simbol. I sada je vreme da na jedan adekvatan način, možda ću vulgarno reći, ali da bi ljudi shvatili, naplatimo taj simbol. Znate, jer je to nešto što mi moramo da naplatimo. Ne u parama, nego u postojanju. Kao što mi nismo u parama naplatili žrtvu Prvog svetskog rata, a imali smo ogromnu žrtvu, nego smo naplatili u tome što je srpski faktor maksimalno bio zadovoljen jer smo dobili državu koja je u svom obimu i svom značaju bila na nivou Dušanovog carstva. Znači, Dušanovo carstvo pa Kraljevina Jugoslavija su dva jedina istorijska trenutka gde neki Srbin bio vladar tolike teritorije, više različitih naroda, gde smo imali toliko more, gde smo imali da zauzimamo i dobar deo Srednje Evrope i dobar deo Balkana ili gotovo najveći deo Balkana i da smo izašli i na Alpe. Znate, Srbi su u jednom momentu, s početka 20. veka, vladali delom Alpa. Ne znam koliko vi to sad, koliko to dopire pod... Onda što su nama platili našim raznim istoričarima i ostalima i da se pljuje kralj Aleksandar i tako dalje, da mi kao da nam... To su radili da nam više nikad ne padne na pamet da pomislimo da odemo ponovo da vladamo Alpima. Ali smo vladali Alpima. Vladali smo od Soluna do Trsta. Zamislite vi to. To je bilo pre 100 godina. Ja sam vas pitam vezano za Kosovo. Ujedinjene nacije, da li je to sledeća stanica zapravo i
Rezolucija 24-4 ostaje mrtvo slovo na papiru na kraju svega. Pa ne ostaje, dakle, u Vučićevim pregovorima da, ona ne znači ništa, ali ove, kažem vam, u ovom novom kontekstu, koji se sad jasno vidi da postoji, više tu ništa nije mrtvo slovo na papiru. To je sve vrlo aktivno. Aktuelnije je pitanje Kosova sada nego 99. godine, koliko god to paradoksalno zvuči. Zašto? Zašto je 99. godine bila uvertira u novo političko razdoblje i dešavalo se u periodu apsolutne dominacije Zapada. Sada vi nemate apsolutnu dominaciju Zapada, nemate apsolutnu dominaciju bilo koje strane. I onda takva pitanja se ispostavljaju kao vrlo bitna u međunarodnom političkom saobraćaju. Vrlo bitna. Da nemamo Vučića na vlasti, što nažalost imamo, mi bismo već sada, znači da smo mi neki normalne patriote na vlasti, mi bismo već sada Srbiju imali pozicioniranu kao državu kojoj se priznaju njena legitimna prava daleko van granica Srbije. I mi bismo sada pregovarali o mnogo širem kontekstu nego li što sad pregovaramo oko Kosova. Samo da nemamo ucenjenog čoveka. Kada se rešimo ucenjenog čoveka, kada uspostavimo normalnu političku klimu, u ovoj zemlji će na vlast naravno doći ljudi koji su patriotski opredeljeni, i ti ljudi će onda bez hipoteke kriminala moći da nas to stave legitimno srpski nacionalni interes. I to je nešto na čemu sada treba jako raditi. Taj srpski nacionalni interes, on nije, ili možda je najmanje teritorijalni, on je kulturološki, jer Srbima treba srpski kulturni prostor koji je daleko širi od etničkog prostora gde trenutno danas Srbi žive. Znači, daleko širi. Naš kulturni prostor doseže i do Alpa, jer je deo južnoslovenskog kulturnog prostora. Dakle, mi treba o tome da razmišljamo. Treba da razmišljamo o ekonomskom prostoru. Pa tek onda na kraju o geografskom. A nas sve vreme guraju da je prvo bitna geografija, pa onda sve drugo. Ne, prvo je bitna kultura, pa ekonomija, ekonomska logika, pa geografija. Geografija dolazi na kraju. A mi stalno preskačemo. Mi bismo hteli prvo da rešimo geografiju, pa onda da rešavamo kulturu. To ne može. Mora obrnuto. E sad to sve može. Pod ovakvom vlašću ne može ništa. Da se razumemo, mi pod ovakvom vlašću ćemo možda i mi da nestanemo i u Srbiji. A kamo li da zaokružimo ponovo neki širi kulturni prostor i ekonomski i tako dalje. Znači, mi ako nastavimo s ovim kriminalcima i banditima, nas neće biti generalno. Ali ja govorim sada pod uslovom da se osvestimo, trgnemo, stanemo ponovo na svoje noge, pa da kažemo ljudi, ajde da krenemo u ono što ovaj narod može. Još uvek imamo čak i biološku supstancu, iako je i ona ugrožena. Znači, ali imamo biološku supstancu da ponovo uspostavimo i ispostavimo to srpsko nacionalno pitanje i da ga sada postavimo u jedno novo ruho. Ruho novih dogovora. Znate kako? Ako posmatramo današnji svet, pre svega je danas podela na ljude koji brane nešto što možemo zvati tradicionalni način života i ove ultraliberalne krugove. Ispostavlja se da ljudi koji brane tradicionalni način života, bez obzira na njihova politička opredeljenja, govorimo oni ljudi koji brane kulturu življenja, na primjer Italijan koji brani, koji voli svoju mamu, jer smo svi mi, jel tako, južnjaci, edipovci pomalo, jel te, on, bez obzira da li je liberal, da li je konzervativac, on voli svoju majku. Ona je ključ porodice. On voli da jede pastu, voli da jede karbonaru koja je napravljena baš po receptu, ne da koristi pančetu, nego da koristi one guančale, ne da koristi parmezan, nego da koristi onaj drugi sir koji je od ovčijeg mleka. Znači, baš insistira na tome. Znači, brani svoj stil života, bez obzira da li je liberal ili konzervativac. Takav čovek je veći moj saveznik nego neko ko je odlučio da jede skakavce, da jede, da postane vegan bez obzira na sve i tako dalje. Znate, ta kultura sad koja nama govori da
ne znam, ti moraš da budeš, ne znam, da jedeš tofu sir, da koristiš avokado i da piješ smuti od, ne znam, jaja, japanskih prepelica, čija semenki i manga. I ti kažeš, čekaj bre, druže, znaš, to sve je lepo da probaš jednom, ali to ne može da bude stil života. Znaš, stil života je to što Italijan jede pastu koju pravi, kako je pravio pre 200 godina. Moj stil života je da jedem suvo meso, prasetinu, suvu šljivu i ostalo, znaš, to živi ovde. Ja volim da pojedem nekad mango, znaš, ali to je više ekskluziva, ali šljivu volim stalno. Znaš, mi koji branimo svoj način života, ja se bolje razumem, dakle, sa Italijanom koji brani svoj način života, pa i sa muslimanom koji brani svoj način života u Bosni. Jer ja ću s njim da odem da pojedem jagnjetinu, iako nisam neki ljubitelj. I razumet ćemo se. Znate, i mi na toj osnovi treba sad da se organizujemo. Znači, ja neću da idem da insistiram na razlikama sa, ne znam, sa Makedoncima, sa Albancima, sa Bošnjacima, sa ovima. Nema potrebe. Naše spojne tačke mogu da budu mnogo jače nego one tačke koje nas razdvajaju. A naši protivnici su mnogo ozbiljniji, mnogo gori nego ono što nas lično, što nama lično pravi probleme. Jer naš protivnik je onaj koji nas ubeđuje sve vreme da je najnormalnija stvar u životu da ti budeš zadužen, da ti budeš nepovezan sa svojom porodicom, da ti budeš nomad koji živi samo u onom periodu kada je radno produktivan. A to znači od nekih, ne znam, 20-ih godina pa do nekih kasnih 40-ih. Sve pre i posle toga ti si, ne živiš. Otplaćuješ dugove, otplaćuješ kredite i tako dalje. I onda još dodatno da te ubeđuju da kad god oni kažu da ti nešto moraš da uradiš, da ti to moraš da uradiš, jer ti oni kažu da to radiš zbog svog zdravlja, zbog svoje sigurnosti, zbog ovoga, zbog onoga. Pomenuo sam trenutku ucenjenog čoveka Aleksandra Vučića i zapravo koliko to njegovu, da kažemo, ucenjenost i službu kojom se bavi možemo povezati sa Sky aplikacijom i svime onime što je bilo objavljeno u posljednje vreme vezano za tu aplikaciju i sa posetom Xi Jinpinga, da li sve to možemo povezati u jednu priču i... Pa znate kako, ako gledate stvari kroz prizmu činjenice da su nama na vlasti ljudi koji su kriminalci i kada pratite tu nit, to vam je kao kad pratite trag novca. Znači, vi utvrdite onda da se preko tog traga može doći do toga kako Vučića oni koji ga drže u šaci ucenjuju. Ja vam sad mogu evo navesti na primjeru dolaska Xi Jinpinga i dolaska supruge Zelenskog. Kako su službe radile. Kada je došao Xi Jinping, ovde je izašla jedna vest, kasnije ona više bila eksploatisana, ali tad se samo pojavila vest da je uhapšena jedna grupa na Vračaru koja je spremala atentat. Onda se ispostavilo da je ta grupa spremala atentat na Luku Bojovića i na izvesnog Baću. Znači, na njih dvojicu. I to je bila poruka Zapada Vučiću. Primio si Xi Jinpinga, što doduše ni mogu ni da izbegne. Budeš li pravio aranžmane koji ti mi ne dozvolimo i zazvaćemo ti rat kriminalaca u centru Beograda. Jer da je zaista neko pukcao na Luku Bojovića ili na tog, mislim, Baću, mislim da jeste, Baćovića, mi bismo imali rat na ulicama. Bilo bi stotine mrtvih. Vučić to zna. I zato je naša policija onda zaštitila te ljude iz te kriminalne sredine da bi sprečila rat. I to je bila poruka Zapada. Kad je Vučić počeo da beži od žene od Zelenskog, a pazite, posle Xi Jinpinga vama Zapad pošalje ženu od Zelenskog, koja nema nikakvu funkciju. Šta znači žena od Zelenskog? Ništa. Ona nema formalno nikakvu funkciju. I onda su tražili od Vučića da je primi zvanično. Da bi ponizili i Vučića i kineskog predsednika koji je pre toga bio i... Sad onda, shvatate, ako morate na isti način da primite kineskog predsednika i ženu od nekog Zelenskog, onda to je poniženje i za vas kao domaćina
i za ovog prethodnog visokog gosta. Pošto je Vučić bežao bukvalno po Beogradu od Zelenskog. Znači, bukvalno je bežao, zabranio svim medijima da pričaju da je ona uopšte tu i probao je da se s njome ne vidi. I znate šta se onda desilo? Onda su u Budvi uhapšeni sinovi Panića Pande, ovog Pane, kuma Aleksandra Vučića. U Budvi. Oni su ovde stavljeni na poternicu zbog nekih krivičnih dela. I oni su onda otišli u Crnu Goru, tu nema ekstradicije. Nema ni iz Bosne ekstradicije, ni iz Hrvatske prema Srbiji. Onda su oni tu da slobodno kreću. Niko ih ovde ne šalje. Međutim, šta je bila poruka Vučiću? Uhapsili su ih taj dan kada on nije teo da se vidi sa Olenom Zelenski. I zapretili su mu da će ih poslati u Srbiju. Da su ih poslali u Srbiju, da su ih doveli do graničnog prelaza, mi bismo morali da ih uhapsimo. Postoji unutrašnja poternica. I onda bi on svom kumu, koga se plaši, još iz radikalskih dana, morao da objašnjava što mu je uhapsio sinove. I onda on seo i primio ovu ženu od Zelenskoga sa sve državnim počastima i ubo tako oko Putinu, ubo tako oko Xi Jinpingu, znaš, za koga je poniženje, kažem ti, da posle njega dođe takva poseta. I napravio jednu sebi prilično problematičnu situaciju. Ali kad si ucenjen, oni ti onda kažu, ja neću oni njega da napadnu tako što će mu reći ti nisi demokrata, gušiš medije. To je smešno, to ovde niko u Srbiji više na to ne reaguje. Ne, udarite tamo gde znaju da boli. Nećeš da primiš Zelensku, nikakav problem. Sad ćeš da dobiješ kumiće u Beogradu pa moraš da ih hapsiš. A ako ih ne hapsiš, onda ćemo u svim medijima da kažemo evo kumići se šetaju po Beogradu, nije uhapšen. Ili još u gorem slučaju započet ćemo ti kriminalni rat. Kao što Milu Đukanoviću se to desilo. Milu kad su rekli da se potpuno povuče, kad su Amerikanci rekli više nam ne trebaš, Crna Gora je nezavisna, uveo si je u NATO. Moraš da se povučeš. On je odbijao, oni su mu započeli rat Kavačkog i Škaljarskog klana. Znate kako je taj rat započeo? Nestalo je neka toga i oni su se ubijali, evo, do istrebljenja. U svemu tome, ta već čuvena Sky aplikacija ima veliku ulogu zato što su svi oni komunicirali preko te komunikacije i ono što je takođe zanimljivo i bitno ovde reći u odnosu na naš poslednji intervju gde smo isto pričali o tome, Evropski sud je doneo svoje pravno tumačenje da u svim državama Evropske unije, ali i državama koje tako se na Evropsku uniju pozivaju jer teže njom, da su dokazi dobijeni iz Sky prepiske verodostojni na sudu. Dakle, to je sada i definitivni stav evropskog zakonodavstva. I sad neko ko ima suđenje u Nemačkoj, bez problema može da bude osuđen ukoliko dokumenti iz Sky prepiski dođu iz Francuske. Do sada to nije moglo. Jer vi da biste bili osuđeni u Srbiji, na primjer, naša policija i naše tužilaštvo mora da pribavi dokaze. Sada je napravljen presedan pravni i kažu može i to što je pribavila francuska policija, bez obzira što naše tužilaštvo to nije tražilo. Tako da se krug suzio i Vučić je sad miš u tikvi. Sad on gleda kako da se iščupa. Ne treba mu dati da se iščupa. Izbori u Beogradu, šta nam oni donose i da li se nešto promijenilo od prethodnih izbora koji su bili održani u decembru, da li se ispostavilo da postoji neko ko je opozicija u ovoj zemlji i da li je zapravo sve dogovoreno ovo što ćemo gledati u junu? Pa mislim da sam kod tebe, a i na više drugih mjesta sam pričao pred one izbore 17. i dao sam i projekcije rezultata i dešavanja i da će Vučić ponavljati izbore u Beogradu iako neće morati i da će ih spojiti sa lokalnim drugim izborima i da će svi izbori biti održani u isto vreme i tako dalje. Dakle, to sam ja govorio ne kao Baba Vanga, da i to budemo načisto, nego kao neko ko sam obavešten dovoljno i umem da se koristim alatom scenarijskih analiza. Znači, scenarijske analize, to su nekad radile vojske, sad je to prebačeno i u menadžment, i u politiku, i svako ko je razuman i ko nauči taj alat, vi možete da kada napravite nekoliko scenarija, koji, ako imate dobre i relevantne ulazne informacije, će vrlo dobar krajnji rezultat dati. I ja sam, sećate se, dao tačne projekcije dešavanja ovih.
Za ove sad izbore čak i ne treba vam neka scenarijska analiza, oni su još i transparentnije dogovoreni od početka do kraja. Ova opozicija koja na izbore izlazi, izlazi isključivo da bi dala legitimitet izbornom procesu, jer je to od njih tražio s jedne strane Vučić, s druge strane Christopher Hill, jer Amerikancima Vučić treba neokrnjen da bi mogao da im završi određene poslove koji su njima bitni, jer za nekog drugoga ko bi došao eventualno na vlast, oni nemaju mehanizam da, ovo što sam vam pričao, da mu je kum kriminalac, jedan, drugi, treći, nemaju tu mogućnost da vrlo brzo mogu da odreaguju. Znači sad, ja da sam na vlasti ili neko mog profila, kad dođe Xi Jinping, ne može da me natera da ja primim ovu Zelenski. Ja bih rekao, nikakav problem. Zelensku može da primi, evo moja žena, mogu da odu da popiju kafu, to i Teo Vučić da uradi. Međutim, pošto je to bila inicijalna stvar, samo se videla sa Tamarom Vučić. Međutim, onda su Amerikanci rekli, ne moraš i ti da se vidiš, onda on vrdao, onda se desilo ovo sa kumićima, to što sam rekao. To je, da kažem, proces bio. E sad, u normalnim okolnostima, nema za šta da na taj način, neće vas da ubiju ako ne primite Zelensku. Nego, znači, nama treba normalna vlast, ovi izbori će učvrstiti vlast nenormalno Aleksandra Vučića, međutim, doneće jednu dobru stvar. Pošto će opozicija biti brutalno poražena, čak i bez krađe, jer sad Vučić ima problem, možda će početi da krade za opoziciju, moguće i to do kraja, jer toliko će oni brutalno loše da prođu, jer ih je narod prozreo, da će najverovatnije da će rezultat u Beogradu biti oko 55% za naprednjake do 60%, oko 30% plafon, između 25 i 30% za dve opozicione ove liste, Save Manojlovića i kako se zove, ovaj Biram borbu, dakle to će biti zajednički rezultat. Njihovo ostalo će biti Nestor oko 5 i ostatak ove fantomske liste koje Vučić napravio i slično će biti u ostalim gradovima, s tim što verovatno u Nišu će naprednjaci sami dati vlast ovom doktoru nekom, zaboravim, Miliću ili tako nešto, onom kardiologu, što je promovisan sad skoro da je rešio sve operacije srca, da je rešio liste čekanja itd. itd. On je inače jako veliki prijatelj američke i izraelske ambasade u Beogradu. I onda je on neka vrsta, on će biti dokaz da Vučić nije toliki autokrata jer će jedan veliki grad da da takvom čoveku. A suštinski će ostati sve isto, a Vučić daje Niš zato što u Nišu ima problem sa svojim kadrovima, pa onda svakako ima veći problem nego korist od toga što tamo vlada. Tako da, da kažem, ostaće sve vrlo, vrlo slično. Jedina novina, i to je dobra strana svega ovoga, jeste što će opozicija nestati, ova ovakva kakva jeste, bit će zdrobljena do kraja. Već su sad pred eksplozijom unutrašnjih svađa, kada budu videli rezultate izbora, onda će se pohvatati za guše i to je odlično. Znači, jako je bitno da ova garnitura završi svoju političku priču i ovo je zaista njihov završni čin, poslednji krug koji trče. I zato ja pozivam građane, ni slučajno nemojte da glasate ni za jednu listu koja ima bilo koju centralnu političku figuru u svom nazivu i tako dalje i tako dalje. Glasajte, ako već izlazite na izbore, a treba da izađete, glasajte za autentične grupe građana na lokalu. Imate ih sem u Beogradu, svugde ih imate autentične. To su došli vaše komšije koje su se i do sada bavile lokalnom politikom, glasajte za njih. Time ćemo sačuvati supstancu opozicionih birača, a ovi prevaranti neće dobiti legitimitet. Jer legitimitet aktuelnog saziva opozicije se crpi isključivo iz logike biranja manjeg zla. I oni su sve glasove dobili zašto su ljudi rekli pa nemamo za koga drugog, oni su manje zlo. I mi smo sve vreme birajući manje zlo došli do velikog zla. I ja zato pozivam građane. Izađite, jer je dobro da izađete, jer što veća bude izlaznost na prednjacima će teže biti da nameštaju. To je takođe značajna stvar. Glasajte za autentične lokalne grupe građana. Imate ih svugde. Apatin, Perica Popić, Plandište Danilo Lukić, Ali Bunar Predrag Belić, Novi Sad Miša Bačulov. I tako možete nabrajati u gradovima, selima, znate, imate ljude koje znate da su autentične prave grupe građana, za njih glasajte. Tu nećete ništa izgubiti. To su vaše komšije koje nemaju partijske centrale, nemaju usko partijske interese i tako dalje. Time ćete pomoći, dragi građani, da se sruši ova opoziciona scena ovakva kakva jeste, jer ne valja. Drugo da valja, pa da čovek kaže.
i da onda od 2. juna, već od 2. juna uveče krenemo da pravimo novu opozicionu realnost. Ja zagovaram, ne znam da li ću uspeti, ali evo ovde ću reći svoju ideju, čućete preko drugih medija kasnije da li ću ja uspeti u tome, da napravimo jedan skup 2. juna u 20 časova i 1 minut, da to bude skup ne protiv nečega, nego skup poruke Vučiću, džabe ti sve što si napravio, napravio si račun bez krčmara, stvara se jedna nova opoziciona realnost koja će na jedan normalan način da artikuliše narodno nezadovoljstvo, koja će biti nezavisna od uticaja službi američkih, ovih, onih, naših, ruskih, kineskih, koji god, koja će na autentičan način da zastupa interes građana i koja kada dođe na vlast će moći da uspostavlja te unutrašnje i međunarodne odnose u skladu sa najboljim interesom ovoga naroda. Nama to treba. Da shvatimo da bez prvo konfrontacije sa vlasti i bez pobede u nekom trenutku na izborima oni neće otići. A i pobeda na izborima je moguća ukoliko pre toga budemo imali pobedu na ulici. Pobeda na izborima dolazi kao verifikacija jednog procesa. Neophodna je, kao što je neophodno da potpišete. Ne možete da se oženite ako se na kraju ne potpišete u knjigu matičar. Kaže je sad, znači, sve do tada. Zabavljanje, zajednički život i ostalo sa ženom se računa u nekakav proces, ali kulminacija njegova je potpis, jel tako? Nema braka bez toga. Kao što dolazak na vlast je nemoguć bez izbora. Čak i kad se desi revolucija, na kraju se makar fingiraju izbori da je verifikuju. Dakle, mi treba da pošaljemo poruku, građani pre svega, da neće ovu opoziciju, jer to da neće ovu opoziciju je preduslov da u narednom koraku oborimo Vučića. Idealno bi bilo da ne glasaju ni za Vučića, nego kažem, evo, glasajte za te lokalne grupe građana. Kad bi se nekim čudom desilo da narod ovo posluša, pa na primjer da u Apatinu pobedi Perica Popić, Apatin bi imao divnu vlast i nikakav problem ne bi imali na lokalu. Ili bilo kod ovih pobrojanih ljudi. Međutim, nisam ja baš toliki optimista da je to u ovom trenutku moguće, ali bi poruka bila moćna. Poruka da Srbija bira autentične ljude sa lokala, i da Srbija se okrenula od pogibeljne logike biranja manjeg zla, jer se pod tu logiku podvuklo veliko zlo, i da Srbija, dakle, ide putem ozdravljenja u političkom smislu. Na tome treba raditi. Ja se trudim koliko ja mogu. Ja nemam neke preterane moći političke. Mogu da budem, evo, kao neki reflektor, da dođem kod tebe ili negde, pa da osvetlim nešto, pa da ljudi kažu, evo, vidi, možda ovo ima u pravom, ili neko kaže, vidi, ovo ne zna šta priča, ludak, paranoik, šta god, nije bitno. Znači, ja mogu to i mogu da pozovem, mogu da zagovaram, mogu da razgovaram, ko što i radim sa raznim drugim ljudima koji su takođe u sferi politike, pa da vidimo, dakle, jer ovo zlo se mora skloniti, dakle, što pre, to će biti bolje. Da li se poma nazire neko rešenje ili neki lider koji bi mogao da bude podržan od strane naroda, evo sad svi reflektori su upereni ka Savi Manojloviću, tako mi dele da u mainstream polako pravi pozornicu, da on bude neki novi lider, tu je Nestorović koji je uzo pare pa vratio pare, da i to me zanima kako to se vidite. I da li zapravo vidite nekog ko bi mogao da bude novi lider, opozicioni, narodni čovek i koga bi vi podržali ili pokret neki, pokret MOBA između ostalog? Pa što se tiče Nestorovića, on nije uzeo pa vratio pare, on prosto samo nije potrošio u kampanji taj novac. Dakle, taj novac nije nešto što vama stoji na stolu pa vi to uzimate ili ne uzimate. Dakle, to je novac koji je namenjen za kampanju i on se podiže tako što pravdate troškove kampanje. Prosto nije imao razloga jer je bio non stop na nacionalnim medijima, nije imao razloga da plaća reklamu i ostalo i nije ni mogao da potroši tolike pare. Ali je marketinški potez dobar. Znači, ne mislim da je Nestorović da može... Nestorović je verovatno u nekom momentu kada mu jave da kaže da se razočarao i da se povlači iz politike i time će nestati taj pokret, jer je onako njegova uloga bila da pasivizira deo nacionalnog opozicionog biračkog tela koji bi bio spreman da se konfrontira sa vlasti. Jer je Vučiću bilo bitno da nema nikoga s nacionalnog pola ko se njemu konfrontira.
nego ko ga dopunjuje, ko mu potpomaže i tako dalje i tako dalje. Što se tiče Save Manojlovića, pa postoji, to je očigledno, mislim, ništa nećemo reći mi novo, da duži niz godina on ima apsolutni pozitivan PR. Dakle, o Savi Manojloviću na opozicionim medijima vi niste mogli u jedno poslednjih 4 ili 5 godina da čujete ni slovo negativno. Tako da on napravljen kao jedna vrsta mesije tog nekog građanskog bloka. Ja ne mislim da je to dobra stvar. Pre svega nije dobra stvar za njega. Mislim, ja njega lično poznajem i nismo u lošim odnosima, istih smo godina. Bio sam kada je branio doktorat, pozvao me, bio sam u publici, dakle, on nije mogao, kad sam ja branio moj, nije mogao, bio je na službenom putu, pa nije mogao da dođu. Dakle, u sasvim smo mi korektnim odnosima, to hoću da kažem. Ali ne mislim da je iza njega dobra mesijanska uloga. Mislim da način na koji je ušao u politiku u ovom trenutku neće biti dobar po njega. Jer niti će do kraja da napravi mesijansku poziciju, jer mu okolnosti ne idu na ruku, sa jedne strane, a sa druge strane nije napravio dovoljno širinu. Ostavio je meki trbuh, taj meki trbuh to je ta NVO sektor, finansiranje od Rockefellera i tako dalje i tako dalje. To se sve da objasniti. Nije nelogično. Rockefeller fondacija je finansirala pre 70-80 godina pravljenje bolnice u Beogradu. Dakle, to nije novina u našem društvu. Niti je Rockefeller fondacija nešto što je novo. Ali u kontekstu kada vi nemate s čim da se branite, onda to postaje vrlo ubojito oružje Vučićevo. I Vučiću je odgovaralo da se Savo sada pojavi, da on njega izbombarduje sa nacionalne strane i da ga praktično on je napravio kao hemioterapiju. Dakle, on je spalio Savi mogućnost da, čini mi se, više ikad bude prihvatljiv nacionalno orijentisanim ljudima, a to je 60% stanovništva. Moj predlog javni, a iskreno da budem i ovako u privatnim razgovorima gospodinu Manojloviću, je bio jedan drugi, bio je da treba praviti dogovor šireg tipa, da treba praviti neku logiku, kao što u Crnoj Gori se svojevremeno napravio demokratski front, što je bilo kao pomirenje Crnogoraca i Srba. Andrija Mandić i Medojević, to su bili nosioci demokratskog fronta. Ja sam njemu rekao da mislim da bi trebali da dogovor napravio Nemanja Šarović i on. I da je to trebala da bude jedna ponuda narodu, nesujetna, bez liderskog koncepta, jer ti kažeš da li vidim nekog lidera. Ja mislim da nama posle Vučića takav mesijanski koncept ne treba. Znači, nama treba tim. Jer ovde samo tim može da izvuče Srbiju iz kaljuge u koju je upala. I onda sam ja to video i zagovarao i javno i u privatnim. Mislim, ja sam vodio takve pregovore s njima. Nije to sad, nisu uspeli. Ali ja mislim da je mnogo bolje. Sad zamislite situaciju da su njih dvojica nosioci jedne nove opozicione priče i da onda, da kažem, jedan drugoga nadopunjuju u onim delovima gde su meki trbusi ovog i onoga. A to bi bila nova vrednost. Takva lista bi onda mogla da pobedi u Beogradu. Već i sada, bez obzira na sve uslove. Ovako ne. Ovako ste utopljeni u Vučićevo sivilo. Ovako niste ništa novo doneli. Ovako ste preraspodelili već postojeće. A već postojeće je bilo nešto što je bilo apsolutno Vučiću na ruku. Tako da, to je što se tiče toga. Da li vidim neke lidere u budućnosti? Da, više njih. To je taj dogovor koji je potreban, da sednemo za jedan sto. Svi oni koji nisu u dogovoru sa Vučićem i svi oni koji mogu da kažu da li ruskom, da li američkom ambasadoru, hvala ti na savetu, ali ja ću ipak da uradim ono što je u najboljem interesu moje zemlje. E, takvi ljudi nama trebaju za istim stolom, bez obzira na politička opredeljenja. Ako ti možeš da dođeš i da odgovoriš negativno američkom ambasadoru koji ti kaže nemoj da sedneš sa Parovićem, a ja da odgovorim ruskom ambasadoru ako mi kaže nemoj da sedneš sa Savom Manojlovićem, na primjer, sad navodim, da. Ako i jedan i drugi možemo da dođemo na taj sastanak, onda mi možemo na tom sastanku nešto i da se dogovorimo. A ako nama sastanci i odluke, kao što je sad odluka opozicije da izađe na izbore, zavisila direktno od toga što je u Skupštinu došao Hil i rekao idete na izbore. I oni rekli nikakav problem, idemo.
daj nam samo neki smokvin list da se pokrijemo kao da ne idemo baš golišavi. I on rekao, nije nikakav problem, Vučić će vam dati smokvin list i još nešto uz sto, ako treba neke parice, nešto. Vi idete na izbore. Znači, nama treba, dakle, skup ljudi koji imaju integritet i koji imaju svoje ja. I ti će da zamene Vučića. Koji iz te grupe ljudi treba, na primjer, da bude kandidat za izbore 2027. predsjedničke, koji će biti prelomni izbori? Nama se vlast menja na predsjedničkim izborima, iako nismo predsjednički sistem, ali simbolički uvek je vlast padala na predsjedničkim izborima. Je li tako? To nam pokazuje neka novija istorija naša. Znači, da li mi, kako ćemo da izaberemo toga? Pa onaj ko ima najveće šanse. Daj mogu da se udružite sa Šarovićem, na primjer. A ne, ja to zagovaram, to tako je treba. I Pokret Moba, niste mi komentarisali. A svi treba da budu. I ovi, da, Nestorović u kome ja mislim... vrtoglavo stalno raste rejting, šta god da uradi. Ma ne, god... raste mu rejting. Kogod videće... pokreta, pa kažu da vam sad opet skočio rejting posle ovoga sa parama i ovima. Vidjet ćete sada da će to sve biti na sličnom nivou. Neće to biti ništa drastično. Svako, ponavljam, ko može da dođe na sastanak i da se dogovori, taj treba na tom da bude. Jer taj ko bude smeo da dođe, taj znači da je nezavistan u odnosu na Vučića i u odnosu na strance. Svako. A kad sednu normalni ljudi koji su nezavisni u odnosu na centre moći, onda oni mogu i da se dogovore. I onda se oni i dogovore. I kad sedne niz normalnih ljudi sa svojim biografijama, imenom, prezimenom, znate, ja bih jako volao da vidim za stolom, nije tajna da ja, na primjer, mislim da bi najbolji kandidat za predsjednika 2027. bio Nemanja Šarović. Moja logika zašto to mislim je zato što je on deo jedne grupe ljudi, to su bili negdašnji radikali, koja ipak okupljala od uvođenja višestranačja na ovamo najveći broj ljudi u sebe. U sve njihove mane, u sve njihove nedostatke, ali to je prosto faktičko stanje. Ja mislim da je Nemanja Šarović napredovao u odnosu na taj period kad su bili radikali, da to više prosto na bazi svakog iskustva i da on bi bio najbolji kandidat. Jer on nije izdao osnovna ideja, načela, on je dakle prihvatljiv nacionalnoj Srbiji, a zbog poslednjih nastupa koje je imao i ono kad je radio izveštavanja i tako dalje, kad je uradio jedan netipičan potez za političara da se oproba i kao voditelj, on je s time stekao i velike simpatije ljudi u toj takozvanoj građanskoj Srbiji. Trenutno, tvitovi Nemanje Šarovića, dakle, na liberalnoj platformi, su među najcitiranijim tvitovima među građanskom opcijom. Zašto? Pa zato što su oni ljudi, i oni zaključuju, govorim na obične ljude. Pa čekaj, pa čovjek zna šta priča. Treća stvar, Nemanja ima iskustvo sa vođenjem radikala. Znate, nijedna opozicijona stranka koja danas postoji nije na nivou radikala koji su bili kada su padali, kada nisu bili iznad cenzusa. Jer to je bila ogromna stranka. Tako dalje. Tako to nije tajna da ja bi zagovarao Nemanju kao kandidata za predsjednika 2027. Mislim da on ima najbolje karakteristike. Ali isto tako, ako se ispostavi da postoji neko bolji, u redu, treba podržati toga. Treba podržati nekoga ko može da pobedi. Nama treba pobeda. Ni bojkot, ni borba, nego pobeda. Prosto pobeda. Zašto niko od opozicionara ne govori o tome da je Vučić izgubio pravo da se više kandiduje na predsjedničkim izborima i da se stavljanjem na čelo jedne liste na održanim prethodnim izborima, koja nije prešla 50%, zapravo izgubio pravo da bude predsjednik i po Ustavu i po mnogim drugim pravnim normama? Dobro, po Ustavu nije. Po Ustavu postoji način kako se razrešava predsjednik. Dakle, još uvek mi nemamo snagu da ga razrešimo. Ne znači da nećemo imati. Po Ustavu on je legitiman predsjednik s obzirom na one predsjedničke izbore koji su održani za vreme vanrednog stanja u onom pravnom vakumu, da tako kažem. Ne, predsjednički izbori su 2022. održani i on je tad izabran. Da li je po Ustavu izabran? U principu i nažalost jeste, zato što Ustavni sud je morao da donese odluku o tome da je njegov izbor neustavan, a Ustavni sud to nije uradio. Tako da mi nemamo mehanizam da dokažemo ono što svi znamo, da on svaki dan krši Ustav, da je on uzurpator i tako dalje.
Jer to je politička kategorija, a postaće pravna kategorija kada ga srušimo s vlasti pa kada mu se bude sudilo. Tada će se i te sudije Ustavnog suda setiti da je on bio uzurpator, da je ovo. Znači, oni će biti prvi koji će ga osuđivati. Znate, to nije to sporno. Nažalost, pa je tako, ali da bude i on načisto. To mu govorim sad da zna čoveče. Mislim, oni će te, ti koji te sad ljube, će te prvi prodati. To je dobro, to je sudbina svakog takvog čoveka. Jesi uzurpator, jesi. Pa ne možda završiš nego kao drugi uzurpatori. Dakle, to. Nijedan uzurpator nije završio dobro na kraju. Nema to, to je prosto tako. To je sudbina kad uzmeš to. Ko što sam slušao sina od Pabla Escobara. Skoro je dao neki intervju našim medijima i rekao da on zna mnoge očeve prijatelje i da ne zna ni jednog dilera koji je doživio penziju. Ili su ubijeni ili su zatvoreni. To mi se uzurpatorima vlasti. Nema nikoga ko, da kažem, na jedan način to trajno ima. Ima u nekom periodu, onda posle ti se sve otme. Nama, opet ponovit ću, treba dogovor unutrašnji. Nama trebaju građani koji su duboko svesni i oni sopstvene odgovornosti. Nama trebaju građani koje ne zavodi svako ko se pojavi, tri put im se osmehne i oni trče za njime. Znači, nama trebaju građani koji svoje političke odluke donose na bazi malo šire analize nego li što su to prvi utisci. Znate, u politici po pravilu prvi utisak vara. Možda u životu prvi utisak ne vara. Jer u životu se situacije dešavaju nenamešteno. Slučajno se sretnemo, na nekoga naletite i onda je to prvi utisak koji ne vara. Ali u politici prvi utisak možda bude potpuno namešten. Neko vam napravi agendu, neko vas promoviše godinama na jedan suptilan način. Evo, ovaj doktor u Nišu. Cela Srbija je za njega čula kada je se odjednom pojavila vest u Nišu su sve liste čekanja sklonjena. Lekari su se borili, njih predvodi hrabar lekar, on. Sad ga kao ugrožavaju, hoće ga oterati iz fakulteta, hoće ovo, hoće ono, vamo, tamo. Posle par meseci taj doktor kaže ja ću u politiku, a onda još posle par meseci kaže pa znate kako, ali ja sam protiv partokratije. Ja neću ni sa kim u vlast. I on to liči na nekoga. Jedan drugi doktor Nestorović je isto to uradio, jel tako? Samo što su Nestorovića promovisali Vučićevi mediji, a ovoga su promovisali ovi drugi, takozvani Šolakovi mediji. Ali suština je ista. Je li to privreda Srbije? Ima li nekih novih, kažemo, dešavanja po tom pitanju? Računi za struju, imamo najskuplju struju u Evropi zapravo, zašto niko o tome ne govori i kako objasniti sve one stavke koje plaćamo, a nisu energija koju smo potrošili? Pa dobro, nemamo baš najskuplju struju u Evropi, daleko od toga. Ali neko još plaća 1000 dinara za nijedan nepotrošen vat. Pa vi sad imate način kako se stvari računaju. Mislim, to niko ne plaća sem nas. Pa plaćaju kroz cenu kilovat časa. Kod nas je samo ta cena izdvojena iz kilovat časa. Dobro, ali ako ne potrošim ništa, moram da platim. Neko ko ne potroši ništa, ne mora da plati. Znači, da je to iznuda svoje vrsne. Da, ali kada plati, kada troši, onda plaća značajno više i onda se to nadomesti. Kada saberete, to dođe na to. U cilju odbrane struke moje, mislim, moram da vam kažem nešto. Šta su stavke na računu? Jedna od stavki, ta najspornija na koju se stalno pozivaju, to je takozvana angažovana snaga. I to je nešto što vi plaćate bilo da trošite, bilo da ne trošite. Zašto se to plaća? Vi zauzimate deo kapaciteta mreže. I kad potpišete ugovor sa elektrodistribucijom o garantovanom snabdevanju, Elektrodistribucija se obavezuje po zakonu i ugovoru koji ste potpisali da vam u svakom momentu zadovoljava sve vaše potrebe. Bilo da vi trošite nula, bilo da trošite maksimum od toga. Ishodno tome, za vas je odvojen maksimum, i to je definisano za domaćinstva, onim osiguračima na ulazu. Dakle, oni prvi osigurači do kojih vi ne možete da dođete fizički, oni vam definišu šta je vaša angažovana snaga. I postoji naknada za to, bez obzira da li trošite, da li ne trošite. Zašto? Zato što vi zauzimate
deo kapaciteta, neko drugi ne može da dođe na vaše mesto i praktično vi plaćate čuvanje tog mesta. To je ta snaga i ta stavka koja je na račun. Ona buni mnoge ljude, ali evo, nadam se da sam uspio na jedan slikovit način. Vi čuvate mesto. I to mora, mislim, to mora košta, zato što to mesto, da ga vi niste uzeli, uzeo bi ga neko drugi. I zato plaćate. Pitanje iznosa te stavke, da li ona možda bude manja i to je sad neka stvar o kojoj se može diskutovati. Da li ona treba da postoji? Da. Da li je cena struje u Srbiji adekvatna? Ne. Cena struje u Srbiji je preniska. I onda struja postaje element socijalne kategorije, a to ne treba da bude. I onda smo došli u paradoksalnu situaciju, da račun za mobilni telefon je manji od računa za struju. Mobilni telefon takođe je operator državna firma Telekom. Da li se iko buni protiv računa za Telekom? Jeste nekad čuli to? Niste čuli. Koliko košta kablovska? Izračunajte, evo svi ljudi u vašem domaćinstvu, izračunajte koliko para dajete za kablovsku, koliko para dajete za internet i koliko para dajete za mobilnu telefoniju. Evo ja za mobilni dajem 3000 dinara, za kablovsku i internet dajem ukupno 3 i nešto hiljade, to je 6, za mobilni žena daje još 2, to je 8. Dobro, mobilni nije potreba, kablovski nije potreba, struja je najosnovnija potreba za funkcionisanje života. To hoću da vam kažem, znači mi za nešto što nam nije potreba izdvajamo, evo moja porodica izdvaja neki 9000 dinara, a za struju ne pune 4. I tu se vraćamo na onaj paradoks od početka, što sam pričao na filosofiju života sadašnjeg. Ovde se generišu stvari i plaćamo stvari koje nam ne trebaju, a probleme pravimo oko tema koje nam trebaju. I mi bismo morali da imamo drugačiji odnos. To ne znači, ja ne zagovaram ovde da treba da plaćamo struju 100 evra umesto sadašnjih 30, 40, koliko je prosečna cena. Ne, nego da se prema tom strateškom pitanju odnosimo sa mnogo više poštovanja, jer nam to treba. Jer ako ovako nastavimo kako sada radimo, onda ćemo ostati bez toga. Onda će to uzeti neki stranci, pa ćemo onda plaćati 100 evra, ali ne nama, nego strancima. Moramo izbaciti kriminal iz elektroprivrede, moramo izbaciti Vučićevo kuma iz elektroprivrede, Vučićeve kadrove iz elektroprivrede. Moramo izbaciti to je činjenica. Od toga što budemo sprečili krađu, kada bude se promenila vlast i došla normalna, treba obnoviti kapacitete, treba napraviti nove elektrane, treba napraviti mrežu koja će biti kvalitetnija, treba omogućiti, eto možda i to, ti sad kažeš problem je što plaćam nešto što ne trošim. U redu, kada budemo napravili mrežu da ona bude moderna, onda će moći struja da se koristi kao prepaid. Već sad imate tržišta na kojima se struja koristi prepaid. Imate karticu, stavite u brojač, dok imate para na kartici, imate struju, kad nemate, ugasi se. I to je opcija. Verovatno će tako biti za određeni broj godina. Da li će to biti bolje nego ovo što sad imamo? Bog će ga sveti znati. Možda će biti i gore. Možda će mnogi ljudi reći, jao, bolje bilo kad smo imali onako, jao, plaćao bi sad angažovanu snagu. Znači, to mi ne znamo kako će se to razvijati. Tendencija je da ide ka tome. Ovo što sam rekao, prepaid varijanta, bez tarifa, vi kupujete struju za koga procenite da je najbolje. Kao što sad menjate mobilne operatere. Ovi daju ovakvu ponudu, vi pređete kod njih. Oni drugi daju onakvu ponudu. To će vjerojatno tržište struje biti tako. Da tako kažem, možda, pa dobro, ajde, ti i ja smo mladi, mi ćemo to doživjeti u punom obimu, a ovi naši klinci će živjeti u tome. Oni će naručivati preko aplikacije, treba mi sad toliko i toliko, posle putujem, posle mi ni ne treba, i tako, to će vam tako izgledati. Ali da bismo mi došli u tu fazu razvoja, moramo da ove kriminalce izbacimo iz elektroprivrede i da napravimo sistem, da ga koncipiramo, da on može da podnese
drugačije tarifne sisteme, drugačiju naplatu, drugačije očitavanje potrošnje itd. itd. Sad je sve to problem, a problem je zato što imamo silnu korupciju, kriminal i ostalo, što ne dozvoljava razvoj strateške grane kao što je grana proizvodnje, distribucije i prenosa električne energije. Jasno. Hvala puno na vaše vreme, gospodine Paroviću. Ovo je u principu sve što sam hteo da spitam. Ako nemate neku poruku za kraj ili sam nešto bitno izostavio? Pa ništa, samo ovo za ove izbore, ponovit ću, ljudi, glasajte za autentične lokalne grupe građana. Imate ih u svakom mestu, treba glasati za njih. Nemojte glasati za Vučića, nemojte glasati za njegove fantomske liste koje je pravio i nemojte glasati ni za jednu listu na kojoj se u imenu nalazi centralna opoziciona politička figura, koja god. To će biti poruka nama kao opozicionim prvacima. Ja ovo govorim kao neko ko ne učestvuje u izbornom procesu, što je sramota. Znate, ja sam političar, ja bih morao da učestvujem u svakoj borbi. Znate, kako bi bio bokser i onda ne učestvujem u boks meču. Znate, ali pravedno je to, treba izvući pouke, mi treba da malo se, da kažem, sklonimo, pa da bismo onda mogli posle nekog vremena u toj novoj realnosti opozicionoj da nastupimo dalje. A obaveštavaću vas preko ovih alternativnih medija, da li sam uspio da dogovorim da u nedelju 2. juna u 20 časova i 1 minut napravimo neki skup poruke Vučiću, napravio si račun bez krčmara, džabe se dogovorio i s Hilom i s opozicijom i s kime god, ništa ti ovi izbori ne znače, pravi se nova opoziciona realnost koja će te vrlo brzo oboriti sa vlasti i staviti tamo gde treba da budeš. Nadamo se. Hvala još jednom, gospodine Paroviću, na vašem vremenu i na svim informacijama koje ste podelili sa nama i naravno puno sreće u vašem angažovanju. Hvala vama na pozivu. Nema na čemu i drugi put. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do sledećeg viđenja. Svako dobro i prijetno.